Vukaša Nikolić je maturant tehničke škole u Staroj Pazovi, mašinski tehničar za kompjutersko konstruisanje, najbolji je u našoj najbrojnijoj srednjoj školi. U tom smeru se konstruišu elementi, mašinski delovi u softverima koji se nazivaju CAD/CAM softveri, tako da to je nešto što ide sada u budućnost, to je neka perspektiva za nas mlade. Da li si imao dobre uslove za školovanje, to podrazumeva da tom tehnologijom treba da ovladaš već u školi, znači da škola bude prilično dobro opremljena? Da, škola je odlično opremljena, profesor se veoma trudi da nas drži u nekom, da kažem, u novim tehnologijama, tako da on čim novi softver izađe, on ga obezbedi, imali smo licenci, imali smo sve što je potrebno za nesmetano učenje, tako da nismo morali da se trudimo nešto posebno oko toga. To nam je bilo obezbeđeno, bili smo koncentrisani na učenje. Vukašin će upisati Fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu. Šta bi želeo dalje? Pa želeo bi da ostanem u branši, da kažem. Želeo bi da radim to. Ovo volim i želeo bi to i da radim, da bi to bude posao, radio bi ga sa zadovoljstvom.